Čula sam jako lepe preporuke za školu jezika Equilibrio Kids od svojih kolega i od nekih prijatelja. Oni su prezadovoljni kako njihova deca ovde napreduju u učenju jezika. Vidite i sami, ono što deci i privuče pažnju, to je divan ambijent, to su ove vesele boje, prijatno okruženje, svi ste slatki, nasmeni. Pričaju na engleskom, sve vreme su izloženi engleskom jeziku. Kroz igru, kroz osmeh, kroz lepo raspoloženje predaju svoje znanje našoj deci. Ono što mi se dopada to je da je ambijent predivan, da su učitelji onako zaista divni, da su deca srećna. I kad sam ja shvatila da ona već može ozbiljnu konverzaciju da obavi u stranoj zemlji, na stranom jeziku, onda mislim da Equilibrio Kids radi zaista pravu stvar. I s te strane onda i naša deca izlaze odavde zadovoljna i sa boljim znanjem. Ako hoćete da vaše dete odlično nauči strani jezik, da ga slobodno primenjuje u inostranstvu, onda je Equilibrio Kids prava stvar za vas. Moja topla preporuka kao roditelja, dovedite dete, zaista vredi i dete će uživati. Da čekam da krenemo.